Žale se mnogi, moj gost ne, da je nešto kao grozno vreme, da je poslednjih 48 sati bilo jako teško. Sad ćemo dodatno da vam ih otežamo. Malo samo da razmišljate. Gledajte spot. Igor Simić. Poveruj u mene pogledaj. Suza kada krene, u oku sačuvaj. Sve ono što je dobro, sve ono što je moglo. Zatre da nestane. Pokrilo je vreme moje tragove, pomerilo stene da dođem do tebe. Sve ono što je moje dao bi za nas dvoje. Baš sve, baš sve. I onda se spot nastavlja, gledat ćete ga još da budem pričala sa Igorom Simićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Je li jutro za muzičara? Za neke da, ali eto, trudimo se da budemo vredni. Da. Tako da, malo danas je... nije. Sve je u redu. Sve u redu. Ja kažem težak je dan, kaže Igor nije. A u spotu se dešava jedna teška priča. A spot je teška priča, teška tema, da. Ajde još da gledamo malo, da, kako izgleda to kad se bori za ljubav. Da. Za ženu koja se voli. Pa po svaku cenu, da. Čak i kada sve krene po zlu, treba verovati u ljubav, treba se boriti za prave vrednosti. Je li ima šansa? Šansa uvek postoji, nada poslednji umet. Sa vašim velikim godinama, verovatno, imate takve iskustva. Pa, dobro sad, da. Za sada je tako, vidjet ćemo kako će dalje. Šalila sam se sad kad sam rekla sa mnogo godina. Nema, Igor je veoma mlad u stvari. Evo 22. Te, 22. Evo te potresne scene kad se spasava devojka od samoubistva. Jel bilo neke posebne, sad kako bih rekla, priče koja stoji iza spota i iza pesme ili je ovo mala opomena mladima koji se često igraju sa svojim životom? Ne, zapravo to je nastalo, pošto je ova pesma nastala u saradnji sa Magic Recordsom koji jeste izdavač ove pesme. Kontaktirali su me, dobio sam melodije neke od Darka Dimitrova, između ostalog i melodiju za ovu pesmu. I onda je napisao sam tekst za tu pesmu koji je prepravio Vladimir Danilović i napisao na osnovu toga potpuno drugi tekst, ovaj. I govori o tome, o ljubavi dvoje mladih koji su višom silom morali da budu rastavljeni. I onda kao ideja, eto ga, spot. Po svaku cenu, ljubav. Da, gledat ćemo ga još, gledat ćemo ga i narednih dana. Kako sarađujete sa Magic Recordsom? Oni se trude da sačuvaju srpski pop. Tu su Nevena Božević, tu je Lena Kovačević, Aleksa Jelić, Zana. Pa Magic Records je nešto što je definitivno falilo našoj sceni, neko ko će zaista raditi taj posao izdavača pop muzike. Tako da, eto, verujem u ljubav, verujem u Magic Records. Gde se svira za novu godinu? Draktor Play, Loco Band, 31. Dođite, bit će luda žurka. Interesantno je sad, kao što se Magic Records voli za srpski pop, tako što vi borite za kvalitetnu muziku, kad kažem vi, to je Loco Band. Tako je, da. Igor je pod dva brenda. Kao Loco Band je jedno, Igor Simić je drugo. Ne pevate uopšte na srpskom, pevate kvalitetnu stranu muziku. Da, tako je, pevamo isključivo svetske hitove koji nisu na našem jeziku. Mislim, Loco Band je brend koji postoje već 15 godina i tako funkcioniše i predstavlja na neki način pravu anomaliju u ovoj zemlji. Da, da. Zato što ne sviramo ništa na našem jeziku. Kad svi prave kompromise sa nekim čudnim zvucima, sa da, nečim što da. Bi se nije... Pa ne, imamo mi čudne zvukove, ne, daleko od toga. Ali, eto, držimo se toga i dobro nam ide za sada. I šta će sad biti? Ti biti Loco Band ili će biti Igor Simić? Pa sad će biti jedno i drugo. Jedno i drugo. Da, jedno i drugo. Pravimo brend Igor Simić dok Loco Band kao brend postoji već. Kao klubska senzacija u Beogradu. Ok, ja se nadam da će u Beogradu biti više klubova u kojima će se slušati dobar srpski pop, kao što je ovo što vi radite. Takođe, i ovi koje smo pomenuli. Uđu vremenu na YouTube, pa preslušajte pesmu Poveruj u ljubav.
i imat ćete je naravno i na najslušanijim radio stanicama u Srbiji, ja verujem mnogo češće nego što je do sad bio slučaj sa srpskim popom. Igore, hvala. Hvala vama. Verujem.